došao do 100. I po svima ljudi, evo nas u novoj epizodi i danas sa nama je... To jest Andreja, kao i svaki put. Da, jer je ovo naš kanal. U redu, u današnjoj epizodi ćemo igrati Bed Wars. Kao i prošloj. Da, Hvala vam na 9 lajka. Jej, dobili smo veliku podršku. Nismo očekivali da ćemo dobiti toliko lajkova za prvu epizodu. Ja sam mislio jedno 4 otprilike. Pa ja otprilike. Inače rešio sam onaj problem sa mikrofonom. Ja sam mislio da neće da bude uopšte lajkova, da će ono samo da bude prolazan video. Ok, idemo na double set. Ajmo. Ajmo ovaj air show. Pa to ti kažem, očekivali smo mnogo manje lajkova. Uglavnom, krećemo sa komentarijem. Andreja, da li si spreman za ovu rundu? Da, i moram da upalim tek. Okej. Ili imaš ti možda neku... nije bitno. Purple put, 16 put... Kako? Texture pack. Nemam to, što pitaš? To je dosta dobra tekstura, ja nju koristim. Pa dobro. Evo ti za bad defense iron. Da, treba mi 2 golda. Evo ti. Ako je. Stani, pošto mi igramo na 1.16, ima li ovdje netherite? Ima, tools, ima netherite. Ima, ne, nema. Nema. To jest ima, tools, možeš do netherite dižeš. Ali imaš diamond sword, nemaš netherite još. Nisi još ubacio. Ok, meni treba to. Ok, pazi ovo, već su neki eliminisani. Zeleni su valjda eliminisani, ne. Ne, crveni. Prati, kako tako brzo? Ja krećem sa bad defense. Ja idem na plave. Ja sam vam već stavio endstone oko beda. Ekstra. Uglavnom ljudi, prošla epizoda je prošla mnogo dobro. Da. Bolje nego što smo očekivali. Da. Stavljaju 2 vredne stvari u chest. Ok, ali... Inače, ljudi, izvinite zbog mog malo lošijeg edita u prošloj epizodi. Da, jer nisi katao. A kako se kata, brate, na Filmori? Ja sam to skroz zaboravio. Si to zaboravio. Aj, kako, ajde, da nam objasni čekaj. Imaš one makazice. Dobro, imam te makazice i... Pa obeležiš gdje ćeš da kataš i samo klikneš na te makazice. I onda dokle će da ti traje kat i opet klikneš na makazice. I onda klikneš desni klik na to što si iskatao i onda klikneš delete. Ok, hvala. Kako ti se sviđa moj bad defense? Bad defense je ekstra po meni. Evo ti u stvari ne, koliko imamo golda? Početak je dosta dobro. Pa da. Uglavnom i ja sam početnik u editovanju, on je malo bolji, ali opet ništa nismo ni specijalno ni oni, ja? Ja napravim thumbnailove za klipom, tako vidite, dobre thumbnailove sam ja pravio. Da. Imamo za Iron Sword, ali nemoj još da kupuješ. Krenuli su ka nama. Mislim da smo mi, Pazite, pokušat ćemo da snimamo quality content. Da? Što mi ne krenemo Pičkasta taktika. Dobro. Uvijek uspe. Čekaj, ali čuvaj nam island od ovih zelenih. Od zelenih? Zelenbaća? Ok, brzo na njih. Ne. Fuck. Jesi ostao živ? Ostao sam živ i gradim ka njima. Ok, ja ću vam kupim jedan tip. Fuck, imaju prolaz ka našem islandu. Raš! Ok, bacio sam ga. Ajde, ruši. I bedim je destrojan! Idemo, beži, sad ja bežim. Uzeo sam 4 diamonda i 26 irona od njega. Bacio sam u TNT tamo, idem da ga ubijem. Ok, ja ću da stavim, šta da mu stavim? It's trap, miner fatigue i šta ću još? Nemam ništa više. Stavi u ender, ja ću staviti stvari u ender chest ovdje, da bi mogla se prebaci na... 12 golda, čekaj. Ovo je liti imamo 5 golda, to ću se rastavim u ender chest, da bi prešao na naša. Daj da nam napravim, ja... Ok, mi smo ove plave razorili. Da.
Koliko imaš kilova? Ja imam jedan. Final kill. Ja imam jedan. I jedan uništen bed. To je ekstra. Da. Realno ovo smo brzo uspeli da uradimo. Ok, ti nam čuvaj Island, ja rašam. Uzeo sam iron odelo. I imamo oko 64 irona kod sebe, tako da, to je ekstra. Ja rašam bele, oni imaju dobar bad defense, imaju malo slabiji od naših. A mi imamo sad najbolji bad defense. Pa, da. Ja mislim da je najbolji, iskreno. Pa moglo bi se reći da je najbolji. Posle ćemo morati da popravimo sa obsidijanom. Ako ne... Pa da, morali bi da popravimo sa obsidijanom. Ja idem na bele. Ne mogu. Nemam blokova. Dođi ovamo da... Tebra, cheater. Stvarno? Da, cheater, dođi vi šta je uradio. Dođi na naš island. Reportaj ga. Ja ne znam ni kako se zove. Ili plav je, to znači ili Night Light ili Blacked Cat. Pa, Blacked Cat je umro, znači Night Light. Night Light. Pazi samo da nam ne krenu na bed. Dođi da vidiš ovo, dođi, Jakiša, dođi vam. Pogledaj šta su radili. Znam, to je često na Block Simsiju. Znam i ja. Ok, ja moram da kupim Iron Armor. Uzmi Iron Armor, imaš malo stvari. Ja bih idemo da rašamo zelene, u stvari ne, ajde, oni su cheateri. Jesi stavio trap? Ja sam stavio trap. Idem ja do žutih da ih uzmem. Jesi mu uzeo ono što imaju u chestu? Da, uzeo sam, sve sam prebacio u Ender chest. Uzeo sam im golda i svačega. Ok, ja idem na bele. Ok, ideš na bele. A treba sam da uzmem TNT, fuck. Mi smo dobro stekani za sad. Što bi ja rekao štekani. Da, kad smo ja i ti igrali, se sećaš Bananaka? Jo, da, Bananaka, kad smo se gađali onim kuglama. Beli su prestekovani, predobro su stekovani beli. Beli? Ja ih rašam upravo. Ova ima, ubio me, brat, ima Iron Sword i ima... Evo, daj baš da kupim i Iron Sword za sebe. Uzmi Enchanted Armor. Dobro si se setio, čekaj da uzem, ali mi nemamo diamonde za to. Ok, ja idem pod diamonde. Pazi, imamo nama treba jedan iron, pazi, nama treba jedan iron, tako da ne treba nam puno i ono. Ja sam uzeo jedan zlati. Ja idem do diamond, rašuju nas. Dolazi ovamo, rašuju nas. Ajmo, na njih! Ajde, dođi pičko, ajde. Pornardija! Pao je. What the fuck? Kakav epic battle, brate. Pornardija. Šta ti to? Se snima, proveri. Snima se. Ovo je već 8,5 minuta snimamo. Ok, pazi, ja idem do diamond generatora. Ne, mušica mi sletela na glavu. Mušica ti sletela na glavu i onda si... Ja sam pao. Ja čoveče, kakve priče. Vi stvarno imamo dosta priča sa Minecrafta. Da, imamo pogotovo ono kad smo bili u svađi. Za rebrit. Kad je bio rebrit. Da, brate, Da ne pričamo, da ne ulazimo sad u te pričice. Uglavnom, ljudi, ovaj kanal će biti ekstra, bar mislimo. Imam 7 diamonda. Ekstra, dolazi ovamo, moramo da upgradeujemo stvari, da stavimo armor i tako ta sranja. Ja imam 7 diamonda, možemo i sharpness. Možemo, dolazi ovamo. Ok, ja mislim da nas rašaju. Ok. Ne, ovaj čera ovog, ekstra, dobili smo sharpness. Ok, ovaj nas raša, idemo na njega. Trap, to je on. Trap je aktiviran. Vrati trap. Znaš koliko mi je diamond ostalo? Koliko? 2. Pa vrat, stavi trap. Staviš. Ne, nemam dovoljno diamonda. Na šta? Meni se dešava da mi se zbagaju. Uzmem iz chesta i onda nekako ne uzmem na neki način. Ne kapiram, ali... Da uzmem heal pool isto. Da, to nam je jako potrebno. Ok, ja mislim da nas ovaj opet raša. Koliko je lik dosadan. Te bre, sećaš kad smo igrali protiv onog crvenog pre? Kad smo gradili one zidove. Nije F5, jel ti sve tamno kad klikneš F5? Meni jes, to je do teksture, verovatno. To je verovatno. Brate, ovaj nam samo aktivira trap. Ali bukvalno, ide i stavi, imamo još jedan diamond. Ok.
Al pa... Vidim da je neki dobar igrač. Al ne, ti si stavio ender chest, ja nemam da imam. Ovo je treba da... Wow, al te razvalio. Eno, ljudi... Ok, ovo ima Gapple. Uzmi nam Golden Apple-ove. Golden Apple-ove? Pa ček, Da, brate. samo postoji A koliko to 3 košta? iron. Koliko to košta? 3 iron. 3 ili 4 irona, sad ću da vidim. Košta 3 golda, ne irona, sorry. Jel nas traša to? Ko nas straša? Evo su, kod tebe je bio lik. Gdje je bio? Pa, What the fuck? evo, ispred tebe je. Crash, ne, izbacilo me sa Block SMC-a. Au, fuck, stani, ja moram da ostanem živ. U redu, ljudi, da li da odigramo sljedeću partiju ili da završimo video? Ajmo još jedno, briga nas. Hoćeš? A ne, neću, video će da ima 20 minuta sa tom partijom. Kapiraš? Ok. A izbacivat ću ga 2,5 sata i to me isto mrzi. Ako će da ima 20 minuta. Ne, ja moram da završim ovu partiju. Fuck. U Ali redu, baš ljudi, Andreja završava ovu partiju Umrla na sam. ekstra način. Inače, ljudi, ako možete da nam u komentarima ostavite da li znate šta možemo da snimamo, jer ne znamo šta da snimamo. Da. Tako da, 10. Pa mene je izbacilo sa servera iz nekog razloga. Dobro, završi video. Uglavnom, ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se svidio. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Puz! Koji? I puz svima ljudi, evo nas u novoj epizodi i danas sa nama je... To jest Andreja, kao i svaki put. Da, jer je ovo naš kanal. U redu, u današnjoj epizodi ćemo igrati Bed Wars. Kao i prošloj. Da, Hvala vam na 9 lajka. Jej, dobili smo veliku podršku. Nismo očekivali da ćemo dobiti toliko lajkova za prvu epizodu. Ja sam mislio jedno 4 otprilike. Pa i ja otprilike. Inače rešio sam onaj problem sa mikrofonom. Ja sam mislio da neće da bude uopšte lajkove, da će ono samo da bude prolazan video. Bukvalno. Ok, idemo na double set. Ajmo. Ajmo ovaj air show. Da. Ajde.